Dame i gospodo, ja sam juče popodne dobio od žalbenog veća Haškog tribunala poziv da se izjasnim da li ću prisustvovati završnoj reči tužilaštva i odbrane povodom žalbe tužioca u mom predmetu. Odgovorivši tužiocu pre godinu i po dana, ja sam već stavio do znanja da sam na taj način završio sve što sam imao sa Haškim tribunalom. Bio sam im tamo na raspolaganju 12 godina. Nisu mogli da mi dokažu ni jedno krivično delo, nisu bili u stanju da me osude. Nisam tražio da me puste kući. Oni su me izbacili iz Haškog tribunala, brutalno. Došla policija, pokupila me, strpala u džip na aerodrom, na aerodromsku pistu i sa aerodromske piste u avion. I zato više nemaju pravo da me pozivaju. Dobrovoljno ne idem, osim ako me isporuči naprednjački režim, ako me isporuči Aleksandar Vučić, ali to je već pitanje koje možete njemu postavljati, a ne meni. Naravno, ovaj akt Haškog tribunala je neverovatno pristojan. Nikad ranije nisu bili ovako fini. Pa kažu da je moje pravo da ne dođem, pa razumeli su da sam rekao da više nikad neću, pa mogu da odredim advokata, ako ga ja ne odredim, oni će odrediti stand-by, ali taj stand-by advokat može da interveniše samo u sudnici ako se neko moje pravo tamo pogazi. Nema pravo da u moje ime odgovara tužiocu. Ja se nadam da su vam ovaj nalog podelili, je li? Je li podeljen? Da li je nalog podeljen? Molim da se ovaj nalog podeli novinarima. Imate li vi neko pitanje? Molim? Ne, uopšte o tome ne razmišljam. Ja sam čovek u velikim poslovima. Ja nemam vremena za besposličarenje. Molim? Pa možda je dobio to u miraz. Ja uvek zavidim tim koji su dobili miraz. Meni žena u miraz ništa nije donela. Imate li još pitanja? Inače, danas u 13:30... U prvom opštinskom sudu, prvi osnovni sud na Novom Beogradu, imam suđenje sa Sašom Radulovićem po njegovoj tužbi. Jesmo mi dobili njegovu tužbu? Ne. Nismo tužbu još ni dobili. Tako da sam tamo u 13:30. Ja jedva čekam da me neko tuži. Ne, bit će prvo ročište. Biće interesantno ako neko od vas dođe, ne brinite. Nikad ja nisam otišao na sud, a da nije bilo interesantno. Imate li još neko pitanje? Hvala vam.